Marko, čest. Hvala. Možda je matematika u ovom trenutku važnija od svega. Tri boda su osvojena. U jednom trenutku, u drugom polovremenu, smo se pribojavali, imali su čak i tu prečku. Međutim, utisak koji je utisak svih utisaka, to je da se igralo po elementarnoj nepogodi, da tako kažem. Sigurno 40 i više na suncu, teško bilo u hladovini. To je samo jedno opravdanje. Ipak može bolje, znam da tvoj tim može bolje. Da, pre svega da čestitam i našim igračima naravno na pobedi i zalaganju i onome što su pružili protivniku na stvarno korektnoj igri i korektnom ponašanju. Sve to stoji, pogotovo u prvom poluvremenu, dosta teško vreme, ali moj utisak pre svega da mi nikako nismo uspeli da napravimo neki balans između neke agresivnosti i trke, onoga što smo hteli da napravimo, što nam je bio negde plan. Nismo uspeli u tom segmentu da se dignemo, međutim, i pored toga moramo biti objektivni i reći da smo u prvom poluvremenu imali 3-4 izuzetne situacije, da smo posle ovde imali mnogo ranije da rešimo utakmicu, no onda naravno kad se uđe sa jednim golom razlike u finiš protivnik. Ma i u drugom imali jedan na jedan. Sekulića smo imali smo dosta situacije, ali kad se uđe s jednim golom, protivnik posle krene da napada svim silama. Naravno, desilo se to, tu smo imali u tom momentu i sreće. Na kraju smo dali drugi gol, ali i pored te igre koja naravno može i mora biti bolja, moramo shvatiti da Dinamo ozbiljan, da je Dinamo ekipa koja je prošle godine isto bila u ovom rangu i da se videlo da imali su snage za kraj. Kako ne, ali mi smo na kraju dobili utakmicu, što je najvažnije u ovom momentu. Posle tog remija vezali ovu pobedu i mislim da je to suština cele priče, da ima stvari za ispravljanje, ima naravno. Poznato je da ti imaš 11, 12, 13 igrača, sve ostalo je onako. To ti je sedao na klupi. Jest, to ti je odradio sve i onda je dobio, oteklo moje koleno, nažalost. Ponovo? Da, mada mislim da to nije strašno, to ti nije mogao da nam pomogne. Onda je mali Petrović koji je dao gol, koji je, eto, otvorio je utakmicu, dobio malo samopouzdanje, posle 5 minuta se povredio i to nas je poremetilo. Onda smo bukvalno na kraju morali da igramo s Dendom gore. Ali eto, kad sve to podvučemo, moramo biti zadovoljni. Na sve te situacije, na sve te stvari, moramo biti zadovoljni. Ali opet kažem, imam utisak da smo mnogo ranije mogli da rešimo, pogotovo u prvom poluvremenu, Dendin izlazak. I Sekulić u drugom. Sekulić jeste, ali dobro, eto, tako je kako je. Mi smo utakmicu dobili, moramo se odmoriti i moramo se pripremiti za sledeću. Ono što je najvažnije, 3 boda i dobar rezultat. Hvala. Čestitam.